Dobar dan pre svega. Čeka nas jedna teška utakmica u ekipi Crvene zvezde, čija je forma u ovom trenutku dosta bolja nego u prethodnim kolima kada su ušli u jednu malu krizu rezultata. Mi u ovu utakmicu ulazimo kao u svaku prethodnu, maksimalno skoncentrisani, pokušamo da se nadigravamo i da izvučemo povoljan rezultat. Šef ima na raspolaganju sve igrače, koliko ja znam, i pokušat ćemo da izvučemo povoljan rezultat, a to je sve osim da izgubimo. Dario Kurić. Pre svega da pozdravim sve prisutne. Što se tiče utakmica, za jedna velika šteta što se igra pred praznim tribinama. Bio bi dosta veći spektakl da se igra, sigurno bi posle ovog derbija koje je Zvezda dobila, došlo bi sigurno 30-40 hiljada ljudi na stadion. Ovako ćemo igrati pred praznim tribinama, ali bože moj, kako je, tako je. Što se tiče utakmice, sigurno će biti teška utakmica. Nama je svaka utakmica bitna, jer se nalazimo na takvoj poziciji na tabele kako se nalazimo i bodovna razlika nije velika, tako da mi svaku utakmicu idemo na pobjedu, međutim, sigurno da bi bili zadovoljni i nerešenim rezultatom. Što se tiče igrača, svi su skoro zdravi, jedino Babić se malo žali na povredu, ja mislim da jedino on možda neće biti ukoritelj za tim, a ovo ostalo je sve spremno, tako da očekujemo sigurno dobru utakmicu i tešku. Eto, mi u klubu se nadamo reprizi utakmice iz finiša prošle sezone, kada je Sloboda slavila na prvi rezultatom 2-1, imali pitanja? Buriću, ti si bio neka vrsta iznadženja Zvezde, tako da dao ste jedan gol. Jeste, to je... Još i glavom. Jeste, ovde u Užicu, kada smo na kraju izgubili 2-1, nesretno u 90. i 93. minuti. Nadam se da će sad biti drugčije. Možemo li nešto slično da očekujemo? Pa ne moramo slično, možemo da očekujemo... Ne, mislim da se odlučuje kada ti. Aha, ja bih volio, to ne možemo nikad znati, ja bih volio da se tako desi, ali da mi pobedimo, ako Bog da. Pa sigurno isto je, oni su, isto dolazimo posle derbija. Prošli put smo došli samo što su oni iskupili na derbiju, pa smo mi njih dobili. Sad su oni dobili na derbiju, pa nema opet, nek mi dobijemo ako ništa. Prošli put je bilo posle. Jeste, zato oni su izgubili. Ali koji je ključ da njegov otak? Šta je to naša igra što može da ima? Pa ne znam šta ima ključ, mi imamo našu igru koja je u suštini ista, mi ništa ne menjamo od protivnika do protivnika, mi igramo naš sistem kojih se pridržavamo sad. Da li će to biti ubitačno za njihovu odbranu, to ćemo da vidimo u subotu, ali ja se nadam da hoće. Povijem ako ono su i da neće stadio biti put, da ćete piskavca čuti gdje to vrema. Če da je 31 ljudi pitanje, da ćete čuti. Pa dobro, kako kome. Pa je povoljno ili nepovoljno, to ćemo da vidimo. Možda bi bilo i nepovoljno da je došlo 30.000 ljudi pa krene loše po Zvezdu, čitav stadion bi možda zviždao i njima bi možda bilo nepovoljno. U ovom trenutku nema ko da im zviždi kako god da krene. Pa sigurno jeste, igramo malo rasterećenije posle pobjede protiv Napretka, ali smo imali veliki imperativ pred tu utakmicu, bilo je sigurno teško i odigrali smo dobru utakmicu, suštini tešku utakmicu, dobili smo pred kraj, tako da sigurno nam se diglo malo više moti, malo više samopouzdanja imamo. Tako sad vidjet ćemo kako će biti. Slažem se sa Purićem. Protiv ekipe Čukaričkog imali su priliku, igrači koji su imali manju minutažu, pokazali su da zaslužuju da budu sa nama i da igraju. Verovatno da je popravilo atmosferu i da je povećalo samopouzdanje među nama. Vojković, možemo li do pobjede na Marakani bez da primimo gol? Molim vas, nisi čuo? Možemo li do pobjede na Marakani samo u slučaju da ne primimo gol, ili moramo dati gol, bar jedan da bi mogli računati. Pa dobro, mi ćemo pokušati da sačuvamo našu mrežu.
Mi u svaku utakmicu ulazimo isto, tako da ako ne primimo gol, bolje po nas. Sigurno da mi iz zadnje linije više volimo kada ne primimo gol, a dobijemo utakmicu. Tako da neka bude i 0-0, mi smo zadovoljni što se tiče zadnje linije. Ali nadam se da ćemo postići gol na Marakani i da čekujem povoljan rezultat. Da ćemo tebe vidjeti na štoperu ili na beku? Za sada ništa ne znam, dok pred sam početak utakmice ne znam da li ću biti na levom beku ili na štoperu.